Ćao drugari! Ćao drugari, ovo smo Vasilije i ja. Za vas ćemo proći azbuku. A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, Nj, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č Dž i Š. Bravo za nas, ovo smo bili Vasilije i ja. Potražite nas na www.čitajza5.com.